Ovo ti jedno zanimanje. Konture leđa. Kurac, ne mogu, stomak mi jebe. Ne mogu, kurac. Jebem tu pičku. Mogu samo oduvati. Ne mogu. Ne može stomak. Ne može stomak. Posle moje generacije više se nije igralo. To je čeralo možda do 57. čeralo. Posle otkalo to u ovoj skotišu, zaposlilo se, školovalo se, klid. Kad ovaj raspust malo igrali, posle više nije ni to išlo. A, vidiš. I ono drvo tamo, onaj štapić. Vidiš. To su dva klica. A ovo će... Ha. To su dva klica. Je bi imalo nekad ovde po 5-600 naroda subota, nedelja većino. Ovde igra kolo, do svane bije. A nema sad ništa. Svelo na nulo. Na nulo. Dođe nas ovde, igramo Teočin Brezna, Srezevci. Ostali popuno naroda, sve šedi i gleda. Slavko tamo donese malo pića, imali rakije. Jo, pićku, mate. Nema sad sve ozrelo za propast. Samo ja mislim, ovi kaže, bit će bolje, a meni izlazi mi sve gore. Kad je bilo možda 46. 7. To je bilo ovde igranka. Igrali mi posle Gurdo, Klisa, Orasa, uzem Orasa, pune depo Ora imamo, igranje. Obio vaše nekad, igra kolo, igra sve moguće. Ja kad sam pošao prvi raz 46. godine, bilo 40 prvaka. A sad u 8 razda nema 40 ubresi. Koliko ima, 30 i nešto? 27. Pa to vidiš. A su svi igrali klis? Pa imalo ovako društvo. Imali 2-3 partije. Ha. E sad je bilo tamo. Odredimo. Ovo je Slovenija, ovako pravac. Pa dolazi Zagreb. Pa Rumunija. Pa Albanija. Pa Crna Gora. Pa Makedonija. Bosna i Hercegovina. I sad svak čuva svoju zemlju. A u sredini ovde Beograd. To je centar. A ovo je bilo vamo, ispočeo iskopati rupe. No, rupe iskopamo. Da. Pa posle igramo ono. Sad ćemo iskopati rupe, čas posla. E, Beograd bio centar. Ovo bila ovde. Slovenija tamo ide pravo. Pa Hrvatska ovako. Vamo ovi. I to se onda čuvalo, majko. Pa ovdje mi u sebe, ti čuvaš svoju kuću, a ja napadam svi u redom, ili ti, nije važno. To bilo onda tako. Nema sad ništa. Ova sad djeca samo idu na drogu i na ovo ljubljenje, vidiš. A pola drogi, još ja nisam, možda jesam i ja. Naravno sve ljepše, ja sve gori. Ko bio najbolji u klisu? Pomalo je pola, još sam ti ja živ, i Đuro, 300, vadi krompir, odšao na pratnje. Ja sam ti bio... Ne znam, Žikan je jedna pratnja. Nema, ovo se sve pomalo, nema nikog, još ja sam. A mene je 70 godina. Jebote, živo pička, još igram rupice boce. Ovo je centar Beograda. Tako su onda to vikali, a sad nema ni Beograda, nema niki kurac. Sad je sve propalo pičku. Najgore što nema naroda, majko. Udi nas dva, Mikuš. Ovo će se zakljati.
Mikušo, sej ti rupu jednu, koju hoćeš. E, pazi, ali napadaš na mene, vidiš. Hop, ićiš. Dajde, idi, idi, zadnju, zadnju, zadnju. Nabijaj ovdje, sad nabijaš ti u centar. Te sad prije ovog ima više, znaš. Znaš, te sad prije ima više. Pa da će ti go. E, ovdje ko zabije sad ovdje u rupu, on preduzima komandu. E sad ti čuvaš Beograd, a ja čuvam drugu. Ne znam šta je, sad nek imam njih peše, znaš. Koji ćeš rupu? Ja. Evo će ovaj moj bolji štaj. Moraš stav linije polukrug, vidiš. Vidiš, ne valja pravo, vidiš. Vidiš. Sve mora imati svoje. Kako zove ta igra? Uda. Oće gude. Drži ti, nabije tam polako u rupu. Gađe. E, u rupu zađe. Op, e sad, pribacivanje. E sad u rupu, gledeš kako je bilo. Vidiš. A još ti sad. A ti Mikušo. E, dobar ovaj. A ti Mikušo. Zumiraj mi prste samo. Sad. Dobar. Dobar. A ti... Ovaj sam zabije u rupu. E viš, e on dobija 10 pojena. E to će rupica boce. I onda imaš poljubac, ako je samo ženska, hoće poljubac. Beže je neke, znaš. Beže je, neće se poljube. Da je ostala ova, bi se ljubila sa mnom, do svoje ne. A kad nema žena, ko, šta se onda dobije? Niste, dobiješ pojene. 10 pojena dobiješ. I 5, nije važno koliko. I kad igramo ceo dan, 100 pojena, 50 pojena. I pokupiš orase, na kraju. Jeli, je to bilo sve čobansko? Sve čobansko. Čuvamo ovce i ovako igramo, do ne pobjene. Do ne pobjene stoka. Ajde vamo, ej! Ovdje je jedan snimak napravi, vidjelo je zlato. Toki voki. Šta kažeš? Ha? Hoću se riskirao, znaš, igrala si nekad. Orasa, gude, klisa, veliko poštovanje. Da si mi živa, izrava i živi 300 godina. Hvala lepo. Sve si ljepša, bolja si sad, nekad bila djevojka. Pa znaš šta, što se u godine ulazi, to se zri, to postaje kvalitetniji čovjek, tako? Znači, bolje meso. A jeboće, živo što godine. I ti gađe mene. Ja sam to igrala nekad. A jesi na rupiće boće? Nego šta sam? E, pa vidiš da imalo. Rupiće je boće, se ne šakla. Prema tebi. Aj, čere, ne veze, ti gađi oči. Vidiš sad, kad omaši, e. E, pa drži u ruci. Moram ovo. E, to, to. To, e, sad, pribacimo, to. Tako da imamo izvest, dobar. Moglo bolje, da. Ej, uzmi ove štapiće, da. Ova pašice je. E, a pušti male neki u sanima, pušti Mikušo, pušti ih, pušti neki doma, ote vama, rekao. Ode se igrate malo. E, Mikušo, uzmi jednu rupu koju hoćeš. I čuvaj, čuvaj rupu. Dragane, od vas dvojica vam gore. Ja gažem iz Beograda, a vi čuvajte tamo. Tu je prilike Rumunija. Vamo će Crna Gora, ovo će Crna Gora. Vidiš, e sad, e pazite mi ovo, idem na Dagana prvo. E i sad što radim? E pazite, čuvaj svoju rupu. Moraš da... Op, sad čekaj. Čuvaj rupu će svoju. Moraš da ga napadaš, ej, moraš napadaš. E, gotovo. E, idi sad ovo cijelo. Moraš da ga napadaš. Idemo na tivo sad, regi. E sad ti vadi rupe, mi se čuvamo rupu. Tako. Uđi Mišo kod mene, Mišo. Idi ti kod, kod mene. Pa ti idi kod... Uđi štapić, vako ti zato. Uđi vako štapić. Uđi štapić. Uđi bre.
Uzmi slobodno. Ho, slobodno uzmi. Držiš šta ovako kod tata. Pa idi ovako diga, ajde, ajde dragi. Ovo si ti štapić. I sad, sad, ja čuvam ovu, jel? Čuvat će i tvoj, a napadaj naš. Aj, šeki. Tamo, tamo, dobro. Drži, drži ti, nisi boli taj. To. Sedaj tamo. Drži mi, deo. Napravi malo, nema, nema toliko, dragi, ne. Malo, dragi. Ali, uzmi ti, uzmi. I drži, još tu sami vodi plato. Igrajte se, vi kako idu plato. E, vidiš, e, aj. Drži tako, e. Aj, to. E, to mišo, to mišo. To. I tamo. Pa še, ovo je moje, bre. E, vam sad. Moja, brži. Moja, bre. Moja, vam. To. Puro. Kad ti leti glideći. Ja od prilike se... Nemo mi ovo, da. Pa idu tu, puč. Ajmo sad drugu temu. Moje dečice, kad sam mali bio vaših godina, kakvi go vi, ja sam igrao ovo, gledaj, gledaj ovo, viš ovo. Uzmeš ovo je klis. Viš. A ovo je štapina, luda. E vidiš, i učiš ovako, vidiš, e vidiš. E vidiš sad biskuček baca mene ovdje, ja čuvam ovdje moju kuću. Vidiš, e sad izmeri od ovdje do ovdje. Ja dobijam pojene, daj od temerio sam vam. Ovo je kao rad. Evo ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 metara. Ajmo sad, iti, dragaj, iti. I rukom basiš. E, iti omo, iti. Samo da pogodiš ono. Idi, moraš. Idi, bre, iti. E. Možeš zvati ruku, iti. A da on je uzio. 10 ima. Dobar. Aj sad. Pisara i čita. Kad potrebi čita tu. Ja branim ovoj slagi. Baci malo, dragi. Što ja branim? Ja imam sad 50 komada. E, da vi sad. Neću da idem daleko. Aj. E, opa, šta se to zove, Radoše? Klis. Ko je dobio klis? Ja sam dobio sad. Ali kad pogodiš... Ovdje kad doješ. Da. Ja se promjerim, igra on, a ja idem tamo. Aha, ako prebaci... Prebaci, opet ja merim. E, dobro. Znači, da znate, djeco, da je to... Eto. A kad pogodiš? Kad doje ovdje nema. I pa ti ovdje u braj. Ja ne, ja si rediljak, pa je vas ti uvijek. Slušajte kako vam... E, viš ovo? Da zapamtite, eto. Pa ću vam poslije pokažem rupice boce, kako si igra. E, Boga mi... Dobijaš ti drag, je već. Mi pun stav, malo manje. Aha. E sad ti gađe, a mi ćemo branio vama. Eto, e sad, gledaj vamo čika ovo, gledaj ovo čika. Gledaj, vidi. To, drag, e vidiš. I to može ceo dan da štiti njegov kuću. Izmeri opet, imaš tu 3, to može 10, 2. Dobro je. E daj sam manje ovdje, sam malo. Malo, samo bak ovdje. E, sačekaj, samo sačekaj. Kad bacate ovo, nikad se ne baca ovako. Ne se baca ovako, vidiš. Ovako baciš. Vidiš, e, ide kosa, ne možda vam potrebi. Ako, može koji je majster posla. Ha. I pa mnogo je to, dragi. Sad je u čačak je bilo. E, to vodi samo. I daj Deju, Deju će... Pa to mislim. E, odbavamo Deju. E? Odbavamo. I sad baci do čiče. Uzmi ovako, spušti ovo, uzmi ovako ovo. E sad polako gađe čiču u glavu. U glavu gađe. Njemo pravo tamo, jemo te kure. Ajde probaj ponovo. Daj ponovo. Daj ponovo. Hop. Tako. E sad gađe čiču u glavu. Jače, Deju. U glavu gađe ga. To! Treba si mu da on napusti da... Neka sad ponovo. Ponovo. Neka proba on. Je. Aj sad.
Eto. Što bliže čiči, nako, eto. U cipelicu. Opet. Pusti tu ko sebe jebote, kvire. Nek' on posle igra. Evo, dobro, hajde. Znaš to, da snima njega da on posle igra i on. E, posle ti ko čiči, nako, dudari. E, turimo malo ovde. E, neka, hođu vam, hođu. Hođu vam, hođu. E, sad uzim ovako Krisić, nemoj da nam bacaš ovo. E, sad čekaj, pribaci ovdje kočiću, polako. E, dobar, evo ruka. Odlično, odlično. E, sad idi ti, evo ti ovaj štapić, idi sad ti, ono, bacaj ti ovo. Hođu vam. Hođu vam, pokaš, hođu vam. O jebote, što mako pitu, joo! Sako malo pred zubima, nije mogao dohvati drvo. E, drži ovako rukiću. Moraš ti, Dragane, probati. Ovako. Drži. Drži ovako ovo, drži ovako. I uči ovako, viš ovo. Mora pa se Milan proba zubima, ono da. Aj. E, gledaj tako. Aj, aj. Viš, uzmeš odavde. Aj, i ovo. Tako, vidiš ovo, aj. Ovo. A ovo mudaj, žene, aj, puši. Aj. Vidiš, aj. Na kontra, uzmi ti ovu ruku. E. E, vidiš me odavde. Sad probaj, uvatiš ovako na kraj, a ovom držiš ovu ruku i... Eto, viš, ovdje djelati s tim, aj. I puštiš sad, ovako, aj. Drži ovo. E, ajde ja. Da ti pokaz, evo gledaj. Hop! E, to. Jesi vidio? E, ti se mi ubaci odavde, idi ti odavde, idi mi bat. Pa jebote kurac! Meni vamo. Polako. Polako. E, dobar. Dobar. Opet. O, idi opet si, idi si opet. E. Dođi sad da ti drži i odavde, ovako na vrh prsta, ovako. E. E. I sad sastaviš odavde, i gledaj. Aj. Aj, udi. Hop! Ali puštiš mi leći. Probaj sad ti sam. Aj. Ajde, ajde, čeraj, čeraj. Evo ovako. Aj, mali bolje od jebe, ale. Hop! To. E, idi sam bacaj dalje. Idi baciti, opet. Njega jaču, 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 jaču. A Miša, dođi ti da proba da bacaj. Neće jebao kurac. Čuvaj tamo rupu. Čuvaj rupu? Gde? Čuvaj ovdje miš tamo. Ovako, držiš štapićom i ne daš ovako. E, tako. Eve ponovo. A ti sad štapićom ne daj mu, da on dobaci. Oba dvijema ovako rukama drži, e. Kad on bude pošao... Pa da volim do sinovo ko ne bere uno u glavu. Neka, neka. O, i on brani. I ti braniš, o. Ti. Aha. E pa sad. A, gledaj ti ovaj delija. Tako, ovaj preču. Ti igraš klis, a? A? Isus. Goljubnje. Ovo tebe jedan. Ovo tebe jedan. Tebe jedan. Uzmi. Uzmi, Mišo. Uzmi, tako, Mišo, deda snim. Ođi vam, Mišo. Drži ti, sad će tebi. Svamo šta se stisno, koji kurac. Drži, dragi ti. Igramo, sad dajiš kako sad ćemo igramo. Neka uzeti se bazi. Imaš ti? E, ovo te vam, beži, Mišo, tamo. Ovo te glavni centar Beograd, koji se igra u Rupicu. E, aj snim. Aj snim. Gledaj sad, ja. Ajde. Ko bliže ubaci u ruku. E, ide sad dalje. I to polako. Dobar. Joj! I ti, dragi. Ajde. Sad će Mišo i Dejo. Ajde, aj, sad ti. Dejo. Dejo. Polako mi. Pa, i, Dejo će brigati. Kao onoj rupici onda. Aj, rupici, probam. Hop. E. Dobar. Svi, dragi. Svi smo. E. Gdje sam ja, gdje sam. Jes. E, dobro. Ode sad vam. Od vam, Dejan. Mišo, od vam. E, svako uzme svoju, ono. Koja je moje, ovo? Moje je ovo. E, dobro, evo, ostavi tu, ostavi tu, ostavi tu, gdješ. Dejanova. Evo, evo više, ja idem za prvo. Ja nisam potrebi, ajde. U rupu se gađa. U rupu. U rupu. I ti nisi, ajde ti. Samo da treba rašire prste. Ja pa rekao sam, deći se to. Ne moraš baš, dobro, Miša, tebi nisi. Svaka čast, ti ga u kupu. Ajde ti, dragi. Sad ćeš i ti, Miša, ti ideš. Ajde vamo, Miša. Ajde, ajde Miša ti, Miša. Idemo ti. Ovdje. Odavde držiš i frcneš prstom. E. Ajde. Ovako. Kleči. Stavi, klečiš. E tako. E, to e. Mile i frcneš drugom, pošto je on levak. Ajde. E frcni. To. Dobro. Aj još jedno. Bro. Aj još čeraj. Aj. Ovo se drugi je. Tako levak je, on ne može. Ali možda ajde to. Svaka čas. Dođi ti. Ajmo sad. Mile ti. Sad ti isto onako klečiš. Ne, ovako Mile. Pustiš i sad ovim rukicom. E. To! Ovaj će pa sad ovim. Ovaj će biti najtrsati. Vidi ga. Najtrsati će biti on.
Jesi vidio šta oračići kako se bacaju? E, ovdje sad mamo, sad ko, ko sad ih, ja ovo ovdje. Ajde. Ajde. Ne može nikako, ajde si Miko što. A u štiri malo, ajde ovako, hop, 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 ajde. Hoćemo sad ponovo. Šta se desi, ko, ko ubaci prvi? On dobija 10 poena. Nagradu. Nagradu dobija orase koje su ubačene. Tako reci možda lakše. Znači, i poslijedemo dalje. Orase u rupu dobija nagradu od svih orase. Ništa dalje. Dobro, hoćemo li poslije kupe? Da, poslije. Hoćemo, hoćemo. A kako se ovo zove, Radoš? Ko je? Ovo će rupice boce. Ja sam se poljubio jutro sa jednom, a nisam imao rupicu boce. Bila rupica prazna. Bez seksa. E vidite vamo, dečice, ovdje vamo, dečice. Ovdje vamo je. Mi se rađe deda, ovdje vamo, piš ovo. A ne mogu ja. Ti s jedne strane, ti s druge, priđi. Tako, i ti. E, gledaj šta radim ja. E, priđi. Ne može, kurac. Ne može. Da mi neko ima zabije s guzom, da mi drži, možda i bilo dobro, jebio, ne može, piš kuća. Ah, ne, ne može, ne može. Ne mogu, ne mogu. Da ja ću. Ovo ti Mikuš. Ne mogu ja. Silaziš polako i uzimaš ti. Mikuša može, Mikuša ima 20 godina i nešto, inače. Polako, samo polako. Idi po milimetar. To Mikušo! Ovo ti, Mišo. E, aj sad ti ide, evo. Ovo ti, tebe da snimi. Ti biti metar sad ti. Ko će biti ne, humo živi, pravi, vidi. To, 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 to. To, to, to. Diži, e, to. Alalbera. Aj ti, Mišo. Ovo ti, Mišo. Mišo ne može. Što, pa ne mogu nio. Aj, probaj. Probaj bio. Ali, Mile, raširi noge ovako. Raširi ovako, rekao, ovako. Eto, sam pazi na muda i vidio. Približimo, približimo. Čekaj, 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 ja ću, ja ću. Aj ovako. Polako. Aj, jesi uvatio? Op, svaka čas, svaka čas. Još ti. Aj ti, Drago. E, to smo mi kao desa igrali. Ajde, uvati. E, snimi. Čekaj, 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 da snimimo. Uvati zubima, polako, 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 stani. Polako čiko snima, polako, to. Polako, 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 polako. Dobar! Niko ne. Ora se one. Ora se, e sad ora se kupa. Ote vamo sad. Može i trojka, može i četvorka. A može i petica. Mala moja boroganica. Šta bija se ona baba, šta ima među nogama? Uđi ovako ovaj uračiš i gađe polako ono, polako sad, kako deda, deda snima, polako gađe ono među one rupice. Da. Op, dvije ubi, idi skini one, one dvije kupe. Imam Mikuš ti pokazi, dvije kupe. E, dobar mali. Ove kupe skineš ovde. I to u tuđe džepove. I ove, ovo je tvoje. E to u tuđe džepove. Ajde vidimo kao da je u džepove pa ćemo izvaditi. Znači to. E, tako. Ide u džepić, što si ti otišao? Zaradio. Zaradio. Ajde sad drugi. Evo. Ajde Mišo ti. Idemo sad opet. Imaš kod mene crno zlato.
E, čekaj. Dalje, mikrofon. E, veći. E, polako. To je tako. To je za to. E, sad ti gađa ovdje, polako. Gađa ovdje pravo. Ponovi, pravo gađa ono, rekao. Išao ono pravo. Up, pa preskoči jebote. Ali to je ponovo. Taj ponovo. To vi. E tako sam ja igrao, ovo ti je orasa. E ne. Aj prvo, aj još jedno mi. Baci nek leti, Miloše. Vidiš, kako ja znam bih ja. Ja jedno imam zaradi, molim me pina. Ti ladi me. Daj jedno. Jo! Daj jedno. Aj maj. Isoš. Oho, dobar Mikuša. E, to ti je bila naša igračka kada smo mali bili. A vi sad kad porastete, e, to Mikušo. Znači, ostajem ja bez položaja. Evo, ove djeci daj orase, djeca igraju se, e to može. Op! Uzim, uzim mi se ovo. To maloga, to maloga, to je Crnogorac. To je Crnogorac, pola ga. Onda prođe do Kine. Aj sad ko je? Ajde Mišo, pođi vam gađaj Mišo. Idi, hop! Uzmi ovo. Aj gađaj. Mačovanje, snimi ovo mačovanje. Pa paze noći, to polako, nemojte. Nežnije, nemoj. Ej, pazi na maloga. Ite bliže kamere. Jođe ti, dragi, skoči gore, dragi. Nema ta kamera dole. Paste, paste. Šta je sad, je nešto zanimljivo što njemu znači da mi uradimo da... Pevaš. Radoš ne? Može i to. Hoću samo, čekaj, zbogačam. Ovo kad sam ja bio mali dečačić, ova dečica sade. Mene su stariji vikali, igraju ove guđe, klisa, ove orasa, ove rupice, boce. To je bilo jedno umetničko društvo, nije bilo drogirano ako sad ovo i to. Ovo je sad lepo ovako da deca znaju, da se igraju, da se šale, da sve moguće rade. I bi se tata izvao da vide čist vazduh, lepotu, mladosti, ciču, komšiluk i to. I ne bih djeca živa i zdrava i rekao sam da još neko napravi dok je mlađi, dok može da živi i on. Sad vidiš ti da li je bolje to da pravi ili da ne pravi. A? Da ima makar jedan petoro još. Ili.